Svoje trodecenijsko postojanje na muzičkoj sceni Čačanski orkestar Stari grad obeležit će velikim koncertom koji će pokloniti svojoj publici, a koji će biti održan u kulturnom centru. Kao i uvek, bit će to veče tradicionalnih laganih nota evergreena upotpunjeno savremenim melodijama. Evo, povodom 30 godina našeg lepog grada očekuje nas jedan koncert koji ćemo prirediti našim Čačanima na poklon 2. aprila u 8 uveče u velikoj sali Kulturnog centra Čačak. Eto, očekujemo lepu atmosferu. Mi ćemo osvirati pesme sa oba albuma, ali naročito ćemo obratiti pažnju na ovaj posljednji pre godinu dana koji je izdat u izdanju PGP RTS-a. Nadam se da će se ljudima svidjeti. Imaćemo par lepih gostiju. Prošle godine smo bili malo zauzeti radom u beogradskom restoranu Orašac i imali smo par lepih tako nastupa i koncerata i promocije novog albuma, pa smo odložili da ovaj naš godišnji koncert jednom bude i u proleće, zašto ne, sa početkom godine. Ovo je bila prilika da ih pitamo za nastupe u narednom periodu, kao i šta novo možemo očekivati od ovog orkestra do kraja godine. Album je veoma primljen lepo, pesme su dobre, brže, malo su, da kažem, pola albuma je u maniru pop muzike i bržih šlagera, druga polovina je naša starogradska, da kažem, čačanska i u našem duhu urađena i u duhu Tamburica, Vojvodine i Srbije. Evo, očekuje nas jako lep nastup i mini koncert u Čačanskom klubu Veloet za Vaskrs 12. aprila uveče, gde ćemo sa Čačanima proslaviti, da kažem, veliki praznik. Posle toga nastavljamo svake subote u restoranu Orašac u Beogradu i na svim ostalim proslavama i zgodetima gde se viđamo sa prijateljima. I da moje srce lupa, nek zavrte haljine. Radimo na tekstovima, muzici, aranžmanima, tako da već ovo leto očekujemo da uđemo u studio, da snimimo barem 2 nove pesme, a ako bude sreće za godinu ili najkasnije 2, eto nam i novog albuma. Poznati po dobroj energiji, bogatom repertoaru i neponovljivim emocijama, orkestar Stari grad će sasvim sigurno i ovoga puta veče učiniti posebnim. Koncert je zakazan 2. aprila sa početkom u 20 časova.